Braćo moja, dobrodošli svi u novu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli. Znači, obavezno sad svi lajkujte ovaj video. Ti, brate moj, lajkuj ovaj video. Idemo na ovom klipu 15.000 lajkova. Znači, 15.000 lajkova i svi obavezno dole u komentarima napišite, znači, ukoliko ste se subscribe-ovali. Jel može? Pa što ne moglo? Uglavnom, braćo moja, šta danas radimo? E pa, već po naslovu videa možete da skontate šta je u pitanju. Znači, halo, radim posljednji prank na brata Impeta u džungli. Da, Rocky, znači, halo, ovdje se izdešavalo sve i svašta. Ko je pratio i gledao live streamove, bratine moje, zna sve o čemu mu pričam. Ukratko, znači, ubili smo i zmajačak. Tako da, ono, legende, vjerovatno će danas da izađe, jer je možda već izašao kod krškadina brata video, otiste obavezno i pogledajte taj video. Znači, ako se pitate zašto je ovdje rupa, e pa zato što je creeper puku. Jebi ga, šta da se radi, znači, creeperi pucaju u 16, znači, ja stvarno ne znam šta se ovdje sve dešava. E sad, isto tako, ne znam da li baš svi znate za ovo, znači za ovo drvo, gledajte kako ono izgleda. Halo, u live-ovima smo počeli da pravimo Impadin, Krskadin i ja ovo drvo. Ne znam kako smo ono rekli, drvo života, ja mislim da ćemo ga kao nazvat. Ukoliko vi možda imate neke bolje prijedloge, brzo dole u komentarima pišite, znači kako da nazovemo ovo drvo. Sve u svemu, znači sad ću vam pokazati kako ono izgleda. E, ljudi, znači halo, ko nije gledao borbu protiv zmaja, pa ja ne znam, buraz moj, pa vi niste svjesni što ste sve propustili. Tako da obavezno nas zaprate na trovu da ne propustite sljedeće stvari koje će se izdešavati u džungli. E sad, jel ovo moj cuko? Halo, Rocky! Jes moj je cuko, dobro je. Gledajte cuke, znači braćo, e, nisam mu još ime dao. Tako da pišite ime za ovog cuku dole u komentarima. Pogledajte, ljudi moji, sa drveta kako to izgleda iznutra. Možemo ovdje da napravimo sve i svašta. Čak bi mogli neku brutalnu kuću kao da napravimo unutar ovog drveta. Tako da ono, Rocky, znači bit će tu svega i svačega. A sad prelazimo na temu ovog videa. Kako ću ja da prankujem Impeta? E pa prankovat ću ga tako što vidite i sam da ovdje imam kaktusa dosta. Čak imam i bambusa, znači buraz, ne pitaj me ništa koliko mi je vremena trebalo da sve ovo sakupim. Znači trebalo je pa bratu jedno 2 sata. E sad, kako sam ja to sve zamislio, znači sad ću da vam objasnim. Znači, evo vid cuke što se teleportuje, sve cuko majke ti bud miran. Zamislio sam, znači, da sav ovaj kaktus postavim u njegovu kuću i ovaj bambus da postavim oko njegovog ostrva. Ja iskreno mislim da će on da poludi i to dobro. Znači da će da poludi i to dobro. Evo i ovdje još jedna rupa. Znači, oj, sa šta je tu bilo? Pa i tu je creeper puko, bože moj. Znači, ima rupa mali milion na ovom sad serveru. Al, bože moj, sve ćemo mi to da zakrpimo. E sad, ljudi moji, pogledajte ovo, Impadinova kuća. Realno, ovako djeluje lijepo, razumiješ? Ne, šta, to jeste i ovo, mislim, i kuća i ostrvo. Al, kad ja tu još postavim bambuse, pa postavim kaktus unutar njegove kuće, to će da izgleda još brutalnije. Tako da idemo, znači, nema čekanja, a vi obavezno svi lajkujte ovaj video ukoliko niste, jer sad je pravo vrijeme. Znači, buraz moj, sad je pravo vrijeme. E, gledaj sad ovo, znači, počnimo prvo sa bambusom, sadimo ovako, što da ne. Čekaj, ja moram da sklonim ovo čudo, znači ovaj snijeg. Postavit ćemo ovako ovaj bambus oko čitavog njegovog ostrva. Pa, halo, kad je bal na kemaskembal, ljudi moji, uvijek bilo, braćo moja, gledajte ovo, bolan. Također, moram da odgovorim na još jedno pitanje, a to je da li će biti, znači, nastavak ovog serijala, to jeste da li će biti kraj ovog serijala ili nastavak. E pa braćo moja, samo ću vam reći jedno, znači da nije kraj. Tek će sad ovo, buraz moj, da postane jako zanimljiv serijal, bolan. I jao, pa pogledajte vi šta je samo ovdje već bambusa, znači halo, Impe ima da me ubije, ali zamolio bih vas sve da šutite, da mu ne govorite da sam to ja uradio. Posle ovog videa ja priznajem, znači da će Impetova kuća da bude najmoćnija, znači najmoćnija kuća ima da bude. To je to, ja mislim da sam dovoljno bambusa posadio, e sad je vrijeme na unutrašnju. Znači, vrijeme na unutrašnjost, kako sam ja zamislio sad da, razumiješ, postavim kaktuse tu. E pa imam senda pofino, tako da idemo na ovaj neki fazon. Znači, prvo ćemo senda postavimo, pa ćemo onda na ovaj sen kaktus. Ja mislim da mora da bude otprilike svaki drugi blok, nisam tačno siguran. E, ajde sad da vidimo, znači, pijesak sam postavio, da probamo, hopala, hoće, radi, to, ljudi moji. Međutim, nažalost, ne mogu ovdje dozida baš da postavim kaktus, ali ne veze, znači, to ćemo lagano da ispravimo, ništa, svi nemojte sikirat,
I joj, ovo već počelo da ubija, dobro. Ma šta ti je, brate moj, joj, pa ja mogu i ovako da postavljam ove kaktuse, moj brate, ma druže, halo, obavezno dole u komentarima ocijenite na kraju ovog videa prank od 1 do 10. Što se ovog prvog sprata tiče, ja mislim da sam završio, znači pogledajte ovo legende moje, ali moramo i na drugom, znači ne smijemo da izostavimo ovaj drugi spratni sekunde. Tako da idemo, redamo ovaj ovdje pjesak ponovo kako bismo mogli da zasadimo novu turu kaktusa. I jao, ma ovo je odlično, ja već sad vidim. Znate šta bi još mogao, znači ovdje sam malte ne skoro sve završio, međutim mogao bi nekako ovdje kao u stepencu da postavim, znači sad ćemo i to da probamo. Ajde, molim te da ovu funkcioniše, čekaj, moramo da srušimo znači ove blokove sa strane. Evo ga, uspio sam nekako, šuti, dobro je, znači halo, Rocky, bježim ja odavde, i noć je pala napolj dok sam ja ovo sve završio. Da li još možda mogu negdje da postavim ovaj pjesak, pa mogu tu, što da ne, buraz moj, i onako imam kaktusa viška koliko hoćeš. Ideš one ljudi moji probat prespavat u ovoj kući od kaktusa, znači pogledajte ovu, jao, pa eto odlična stvar, znači impadinu bratu sam ja napravio i automatsku farmu kaktusa, pa to je brutalno, ajmo da pokušamo da spavamo, 3-4 sat. Okej, možemo. Dobro jutro, među kaktusima je Šone, to je to legende, nastavljamo dalje, znate šta ćemo, vidite, ovdje već ne mogu da postavim kaktus, ali ne veze, idemo malo ovamo dole da postavimo još ovih zezancija, ajmo na primjer ovdje, znači da on odmah na početku vidi da nešto nije u redu. Jel može, pa što ne bi moglo, buraz moj, jao, pa ovo, halo, pa dosta mu je bolja kuća, ma gdje nije bolja, moj brat. Eti, ja mislim da je ovo dovoljno, ajmo da sjednemo u ovaj brodić da vidimo šta smo mi to napravili ovako. Jao, ljudi, braćo narode, da li vi vidite isto što i ja? Pa normalno da vidite nešta, ja sam ovdje svoj dio posla završio. Uglavnom, braćo moja, sad sve što je ostalo jeste da vidimo impetovu reakciju na sve ovo. Opet kažem, nemoj da mu je ko rekao da sam mu ja ovo uradio od kuće. Tako da ja ću ovdje sad da stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, poj!